Od večeras na svim kioscima možete pronaći najnoviji broj najtiražnijeg regionalnog nedeljnika u Srbiji. Naravno, u pitanju je List Zrenjanin. A kojim će nas to temama, ja se nadam, rashladiti u ovim tropskim danima? Reći će nam Sanja Vorkapić, urednik rubrike Grad 023 u pomenutom listu. Sanja, dobrodošli pre svega u Vesti. Koliko je teško obavljati posao novinara na ovim visokim temperaturama? Mislim, nekako trudimo, pretpostavljam kao i vidu, držimo neki standard, mislim, ovo vruće i u vruće vreme i da svaki novi broj Lista Zrenjanin bude što sadržajniji i bolji, ali eto, mislim, kako smo uspeli, videće čitaoci. Ali ja bih rekla, eto, imala sam prilike malo da bacim pogled na najnoviji broj, rekla bih da ste uspeli. Bavili ste se interesantnim ličnostima, interesantnim gradskim temama. Šta biste izdvojili? Pa eto, kao što sam rekla, ova nedelja pratili smo mnoštvo tema. Istraživali smo, imali zaraženih salmonelom u našem gradu i zdravstveni radnici iz naših nadležnih institucija su nam negirali ove navode koje su pojedini mediji plasirali. Rekli da naravno nema nikakvih epidemija i posavetali prosto kako da čuvamo hranu i u ovo vruće vreme. Takođe, na prednjim stranama izveštamo o slučaju CIMOS, to je dakle reč o pogonu slovenačkih vlasnika u kome su se lile određene komponente za mašine i motore, a koje je poslalo u Sečnju. Od prošle nedelje, navodno, ovaj pogon je zatvoren i istražujemo šta će biti sa tih 160 radnika koji su bili zaposleni tu. Jeste došli do nekih informacija šta će biti sa njima? Za sad još uvek ne. Oglasio se i vlasnik iz Slovenije. Doduše, oni su najavili to zatvaranje, ali su navodno rekli da će radnicima biti podeljena otpremnina, eventualno ko bude hteo da ode za poslom u neke njihove druge pogone, kao naći će se navodno rešenje. Vidjet ćemo, do kraja ćemo propratiti šta će se dešavati sa ovim pogonom u Sečnju. Na petoj strani takođe imamo ekskluzivnu izjavu. Nije se do sada oglašavala nova direktorka, odnosno vršilac dužnosti Centra za socijalni rad, koja komentariše ovaj novi zakon o sprečavanju nasilja u porodici. Dakle, reč je o Oliveri Listi, doskorašnjoj načelnici društvenih delatnosti u gradskoj kući. To je vrlo ovako aktualna tema, nažalost, ovih meseci. Nažalost, da, mi smo išli u senci toga da smo razgovarali. Kako je bezbednostna situacija u našem centru socijalne rade? Ona kaže da kod nas nema drastičnih nasilja, slučajeva nasilja i da kod nas, mi smo i poznat kao jedan od modela koji se propagiraju u državi, gde tu dobro funkcioniše cijela ta veza nadležnih institucija. Tako da, hvala Bogu, eto, kod nas nema takih primjera. Na stranama društva osvrnuli smo se na jedan zanimljiv događaj koji je prethodnih dana bio u našem gradu, odnosno koji je okupio više od 100 motociklista ovde na svom putu i karavanu kroz Srbiju. Da, to je bio jedan ovako vrlo atraktivan događaj. Odlična fotografija je zabeležio naš fotoreporter, a mi smo samo deo, jedan odabir objavili u novinama, pa eto, to je zanimljivo, onako da možda čitaoci vide i pročitaju. Takođe, da, govorimo i o radovima koji se dešavaju na dve škole u gradu srednje. To su sredstva koje su dobijene od pokrajine i sad su, evo, startovali na raspustu u međuvremenu radovi. Reč je o srednjoj elektrotehničkoj školi i o muzičkoj školi. Na Tesli se popravlja krov, rekonstruiše potpuno, znači sa crepom, a na muzičkoj se radi fasadi. Tu je negde oko 7 miliona dinara odvojeno za ove radove iz fondova. Takođe, toplo preporučujem reportažu kolege Aleksandra Bjelogrlića, koji piše o porodičnoj sagi jedne naše sugrađanke Ane Vukotić. Ona je u principu urbana legenda grada, rekla bih. I gledalci će prepoznati, ako kažemo, tetkana, je li tako? Tetkana i prepoznati me onako vrlo po svom, nema koje nije sreo, mislim, u gradu. Eto, to je onako vrlo zanimljiva. Ljudi nisu do sada, ja mislim, čitali o njoj na ovaj način. On je razgovarao sa njenom ćerkom, ona mu je dala ove informacije, eto, i o porodičnoj istoriji i tako. Vrlo, vrlo zanimljivo. Preskočili ste jednu rubriku koja, čini mi se, najde uvek izaziva najviše pažnje u listu, svakom broju, a to je reč glavnog urednika, ali tako? Glavni urednik se u svojoj kolumni ove nedelje bavi, piše o tome, u stvari, zašto nam treba, odnosno ne treba sajam Inokop, koji, nažalost, ove godine neće biti održan posle 16 godina. I pretpostavlja i razloge za ovakvu odluku, pročitajte u njegovoj kolumni, mislim, svakako je vredna pažnja, mislim,
To je jedan značajan događaj bio, zaista neobjašnjivo je zašto je, zašto je prekinuta ta tradicija. I takođe podsjetit ću da i dalje, sad je drugi ciklus u toku nagradnog konkursa sa Veterinom Dimić, gde čitaoci mogu slati fotografije svojih ljubimaca. Da, gostujući takođe u vestima, jedna vaša koleginica rekla da je bilo veliko interesovanje čitalaca za jesta u nagradnu igru. Zaista, baš zbog tog velikog interesovanja smo i produžili, bit će do kraja augusta, će moći da podnose svoje fotografije, možda i u elektronskoj formi, ne mora da se slika pa da se radi. Možda sledeći predlog za najfotografiju sa nekog od zrenjaninskih kupališta, s obzirom da prošli broj, onako fotoreportažu isto veliko, ali da, svakako će biti ove fotografije, jer to je ono što nam predstoji u ovim narednim danima. Hvala vam, Sanja. Zainteresovali ste nas svakako da odemo do najbližeg kioska i kupimo najnoviji broj lista Zrenjanin. Svakako preporučujemo to.